Direktore, dobar dan. Evo nas na licu mesta. Dakle, sve ono što veoma često govorimo preko radija, mi ćemo u buduće iz metra u metar, iz koraka u korak pratiti vaše radove u okviru jednog velikog projekta KFE4, Pirot je među gradovima, koji se svrstava u one gradove koji su mnogo toga već do sada uradili kada je u pitanju vodovod i kanalizacija, ali ovo će, ja bih rekao, biti dodatak svemu tome. Recite, kako napreduju radovi, gde se trenutno nalazimo, u kojoj meri ste zadovoljni dinamikom? Evo, sada smo u ulici Milentija Popovića, dužina ove ulice je negde oko 200 metara i naravno menja se kompletna vodovodna mreža. Ne samo glavne cevi, nego i svi priključni vodovi. Pre toga završena je ulica Rogoz, negde oko 970 metara i pri kraju su radovi u ulici 37. divizija 920 metara. Tako da, ovo je treća ulica koja se radi, naravno ima još dosta toga, negde oko 3 km u toj prvoj fazi treba da se uradi. Slede posle toga Bore Stankovića, Dobrodolska, ulica Pobede, Čikajove Zmaja i Majora Tepića. To su ulice koje će se raditi u prvoj fazi zamene vodovodnih cevi. Posle toga očekujemo da se raspiše tender i ide druga tura, negde između 7 i 10 km vodovodnih cevi bi trebalo da bude zamenjeno kroz ovaj program KFE-a. Da li ste zadovoljni dinamikom, kvalitetom radova izvođača, imali nekih zastoja, nepredviđenih okolnosti? Moram da priznam da sam zadovoljan, ili bolje rečeno, očekivao sam i strahovao da će ovi izvođači radova koji su na tenderu dobili biti mnogo loši. Ova ekipa za sada radi sasvim dobro, dinamika dobra i ono što je najvažnije, spremni su na saradnju sa javnim preduzećem vodovoda i kanalizacija, znači pružamo i stručnu pomoć i pomoć oko materijala, prihvataju sve naše sugestije, tako da naši sugrađani ne trpe zbog toga, nema nekih dužih isključenja vode, znači jednostavno ljudi su spremni na saradnju i to za sada dobro funkcioniše, nadam se da će tako i ostati. Samo da podsjetimo koji izvođač radova i ovaj deo u okviru KFE-a, koliko će biti investirano? Na tenderu, međunarodni tender je bio, dobilo je vodoprivredno preduzeće Ćuprija za izvođača radova, oni su bili najpovoljniji, a ukupna vrednost radova za sve ulice koje sam napomenuo je negde oko 300.000 evra. Znači, toliko vredi prva faza ovog posla, verovatno će biti bar još toliko, odnosno možda neki 400.000 u drugoj fazi. Za sada po nekom proračunu 700.000 evra bi trebalo da sve ovo košta. Da vas podsjetim, negde oko 1.000.000 evra smo odredili kao cifru koja će biti na raspolaganju za zamenu vodovodne mreže u Pirotu. S obzirom na to da se radi o zameni azbestnih cevi, bilo je različitih nekih pisanja, da li vi te cevi vadite, trpate, koja je razlika u nivou između ovih novih i njih i tako da. Kako vi to radite? Postoji projekat i poštuje se projektna dokumentacija. Najčešće radimo paralelno s postojećim cevima novu mrežu iz jednog prostog razloga. Znači, ukoliko bi u jednoj ulici koja je dugačka 900 metra izvukli svu mrežu, onda bi ljudi ostali danima bez vode. Znači, sve do onog trenutka kada se vrši prevezivanje potrošača na mrežu, oni imaju u staroj mreži imaju vodosnabdevanje, tako da se to vreme kada ljudi nemaju vodu svelo na minimum. To je čisto jedna praktična stvar i za sada to tako samo radimo. Samo to premošćavanje. Da, upravo tako. Znači, to bude u jednom danu, možda sat, dva, najviše i, kažem, svelo se na jedan praktičan korak gde ljudi stvarno veoma kratko budu bez vode, uprkos tome što su ovo veliki radovi i što se radi o potpunoj zameni vodovodne mreže. Jedno vreme niste imali dobro vreme. Sad ne možete se požaliti, najavljuje se će biti jesen dobra ukoliko ovako se nastavi. Kako procenjujete dalju dinamiku? Izvođač radova je u obavezi da ukupno za 3 meseca uradi svih 3 km. Znači, njima časovni kuca, kako bi to rekli, stavili su imenice i garanciju da će sve to u roku raditi. Ja sam siguran da će to biti. Kako će vreme biti, pa na to ne možemo da utičemo. U suštini, za javno preduzeće vodovod i kanalizacije ne postoji striktno neka sezona. Mi smo radili nekad i u decembru i januari. I po kiši i po snegu. Znači, jednostavno, naša delatnost je takva da mora da se radi i ne možemo da biramo vreme. Imali smo sušne godine, sada imamo malo više kiše, ali jednostavno, kažem, to ne može da se bira i moramo da radimo. Mi smo u ulici Milentija Popovića u Novom Tigrovom naselju. Sljedeći korak, sljedeća ulica. Sljedeća ulica je ulica Bore Stankovića, znači relativno blizu ove ulice. Potom sledi Dobrodolska i to su sljedeće 2, odnosno 3 ulice koje će se raditi. Po spisku, ja sam već nabrojao i sve ove ostale ulice
koje su na spisku u prvoj fazi. To je neka dinamika i kažem, ukupno za 3 meseca treba sve to da se završi, ali ne samo da se završi zamena vodovodne mreže, nego mora da se dovede u prvobitno stanje, to znači i asfaltiranje tih prekopa.